Защо прочитати Хамлета от Вилема Шекспира? Светски класик, лектира, незаобилазна драма не само тог доба, već и људског стварваштва, светски бавштин. Али, зашто је суштински ова драма толико ценјена и којим је својим интринзичким квалитетима заслужила статус класика и чак и своје поље унутар поља шекспирологије, поље хамлетологије? Pa, pre svega mislim da ovu dramu treba pročitati da odgovorim na pitanje iz naslova, zbog toga što je izuzetno kratka, svega 6 sati čitanja, što je otprilike duplo manje od prosječnog romana, a u tih 6 sati čitanja čitalac će iskusiti toliko pitanja da se i danas, posle 500 godina, ljudi raspravljaju o svim temama, pitanjima i porukama ove drame. Što je poprilično fascinantno kako drama od pre 5 vekova, autor i društvo od pre 500 godina, dolazi u današnjicu i kako su nam i danas oni razumljivi i nekako prisni zajedno sa svim svojim problemima. Recimo, sam početak drame se odnosi na to kako se mladi knjez Hamlet vraća u svoju ranu Dansku nakon studija, a vraćanje u rani grad nakon studija u većem gradu ili pak vraćanje u domovinu nakon dužeg odsustva u inostranstvu ili radi posla ili radi studija je nešto što je u stvari nama poprilično blisko i poznato i nešto što se danas vrlo često radi. I u svoj toj atmosferi promjena kakve mogu same po sebi da budu naporne, stresne i izazovne po čoveka, Hamlet se vraća da dočeka smrt svog oca. I to je također jedna od onih univerzalnih ljudskih tema, većina nas će u stvari i sahraniti svoje roditelje, ali smrt njegovog oca desila se pod sumnjivim okolnostima, a ono što se dalje dešava jeste da se njegov stric, rođeni stric, ženi njegovom majkom, a Hamleta posjeća i duh njegovog oca koji mu daje neke informacije i potiče ga na ono što će pokretati ostatak drame. Ne želim da više pričam o ranije, zaista izvanredna i savjetujem da ko stvarno nije upoznat da se upozna i da pročita, zato što nudi mnogo toga. A šta to tačno nudi, sem toga što posle 500 godina i dalje traje, i likova sa kojima se možemo povezati ili ne povezati ili saosjećati, već razumeti, razumeti je možda bolja reč, zato što se u ovoj drami dešavaju i neke nadprirodne stvari, i mnogo teških stvari, tako da verovatno nećemo moći da saosećamo na onaj način kada saosećamo kada neko udari malić o krevet pa ga boli, zato što je to nešto kroz što smo svi prošli, a ovo u drami nije baš nešto kroz što smo svi prošli, barem u kasnim delovima drame. Ali ono što je zanimljivo kod ove drame jeste način na koji postavlja verska pitanja i to učinio na jako modern način, a napisana je pre 500 godina. Recimo, drama ispituje veru mladog knjeza Hamleta na svakom koraku, gde je on poprilično podan vjernik i veruje u Boga na početku, ali konstantno se to dovodi u pitanje kako drama tekše i kako njega zatiču sve veće i veće nesreće, gde on mora da razvije sasvim novi odnos prema svom Bogu i svojoj religiji. I taj odnos je jako fascinantan, zato što se u stvari njegov stav produbljuje, njegovo mišljenje postaje zrelije kada je suočen sa svim nedaćama i tada počinje da menja i pogled na svet i pogled na tog Boga i religiju. U stvari, to je nešto što vidimo u mnogim religijskim tekstovima i u stvarnom svetu, da ljudi jednostavno posle neke velike tragedije ili događaje u životu preispituju cijel život, a vrlo često i menjaju stav prema religiji. I Hamlet i njegov ličan odnos sa Bogom, o kakvom se ne iznosi mnogo toga u ovoj drami, postoje jako zapetljan, upitan i Hamlet prolazi kroz one faze ispitivanja vere kroz koji mnogi ljudi danas prolaze. Ono što je također jako zanimljivo kod Hamleta jeste ta jedna linija, skala između opreznog čoveka koji želi da bude temeljan i da isplanira i da ispekše pre nego što kaže. A sa druge strane imamo skalu kontemplativnog intelektualca, čoveka koji je previše
škrt na akcijama čovjeka koji se uzdržava od bilo čega i konstantno se preispituje, možda to čini kao masku za svoju nehrabrost ili kukavičluk. I na toj skali upravo i počiva dobar deo debate oko ove drame. Da li je Hamlet u stvari tip koji okleva zato što je slab, zato što nema u sebi psihičke snage da uradi ono što je namerio i u što sebe ubeđuje celu dramu, celu ranju drame, ili je on ipak sasvim odlučan u svojoj nameri, a jednostavno želi da bude siguran pre nego što nešto sprovede u delo. I tu imamo nešto što se tiče našeg života, a to je da li trebamo da delamo ili da mislimo. I odgovor je naravno oba, trebamo prvo da razmislimo nečemu pa da to nešto isprovedemo u delo. Ali postavlja se jako zanimljivo pitanje, jako zanimljiva zamka u koju svi upadnemo ponekad, a to je u kom trenutku je to razmišljanje pretjerano i u kom trenutku ono prestaje da nas vodi ka novim zaključcima i boljim načinima da sprovedemo ono što smo naumili, već to razmišljanje postaje nešto što nas putava, nešto što nas puni nervozom, anksioznošću i nešto što u stvari koristimo kao izgovor da bismo odložili to što nam nije prijatno. I to je karakteristika ljudi, zato što vidimo slično je teme i u kasnim i u pređašnjim delima, ali nigde na tako vešt način kao u našem dragom Hamletu. Dalje postavlja se takođe i tema ubistva i to je nešto o čemu ljudi i dan danas raspravljaju. Da li je smrtna kazna poštena, a ovdje se radi i o smrtnoj kazni u kontekstu nekog kraljevstva i o smrtnoj kazni koju ne sprovodi sud, već čovjek lično i pitanje osvete. I mislim da je ova drama toliko slojevita i duboka upravo zbog toga što nas kao ljude navodi i podstiče da preispitamo gde stojimo po pitanju svih tih moralnih pitanja, gde stojimo po pitanju smrtne kazne, gde stojimo po pitanju smrtne kazne na koju ne osuđuje sud posle nekog temeljnog procesa, već sam čovjek. Šta mi mislimo o osveti, da li je ikada opravdana, ako jeste, kada i pod kojim uslovom, i pod kojim uslovima. Da li mi imamo u sebi ono što bi trebali da imamo da bismo i posle toliko nepravdi i dalje bili pravedni? Da li smo mi ljudi koji mogu biti religiozni u ovom svijetu sa toliko nepravdi i tako dalje? Radi se o dubokom meditativnom iskustvu. Sada je to čudno kako drama može biti meditativno iskustvo, ali zaista u nekim trenucima osjećam kao da je to duboko stanje transa i nekog razmišljanja nakon završetka čitanja, gde samo gledamo zid i razmišljamo o onome što se desilo i šta je u stvari trebalo da se desi. I kvalitet ove drame zaista počiva u diskursu oko nje i o svim stavovima i pogledima koji su kroz liriku, njenu liriku, njene opise, njene likove i njene stihove izneseni na jako veš način. Ne samo da je drama u tim širokim crtama kao šuma kvalitetna, već i drama kao drvo također ima izuzetne kvalitete. U ovom prevodu od Velimira Živojinovića iz 2004. godine nalazi se mnogo igara reči, Šekspirove uvrede po kojima je i poznat po internetu. To su veoma kreativne uvrede, zakletve, klevete i tako dalje. Imamo jako zanimljivu rimu na pojedinim mestima, imamo izbor reči koji se jednostavno topi u ušima i zaista drama jeste prelepa pri čitanju. Dakle, nju krase ne samo suštinski kvaliteti, već i kvalitet forme koja je jako dinamična u svom izvođenju i u svom izboru reči, tema i odgovora na pitanja. Odgovor, zato što se i dalje raspravljamo posle 50 godina. Dakle, zašto pročitati Hamleta? Ako to moram svesti na jedan paragraf, pročitajmo Hamleta zato što nam treba da preispitamo gde stojimo po pitanju morala, religije i života jednom u
nekom dobu i pročitajmo Hamleta da saznamo šta je u stvari ta drama koja traje i traje i traje kroz lektire